Pa daj, što si tužan? Pa rođendan ti je danas. Pa još smo zvali sve ove tvoje iz detinjstva. Ne znaš ti što su oni meni radili kad sam ja bila mala. Pa šta su ti to toliko radili strašno? Pa ja se i sad sećam, mama ih sve pozove i imam jednu veliku tortu i dve ovako svećice ima tu. I onda oni svi ti moji drugari dođu i kao pevaju pesmicu. I ja ne stignem da dunem, oni su svi već dunuli u te svećice i ja sam tela da zamislim želju da dunem. Šta ti, ko ti čestita sad? Banka. Moja banka. Kaže, ne zaboravite da vaše snovi mogu da postanu realnost. Sad sam se setila koliko ja imam stvarno snova. Ne razumem šta si. Ajoj, majko. Pa šta kažu? Kažu, mi smo tu da vam pomognemo, bez nas nećete moći, morat ću da dignem kredit. Čemu je problem, Milica, sad? Šta si mi kupio za rođendan? Pa kao i svaki godin je najvrednije, sebe. Pa 7 godina mi poklanjaš sebe, pa ti si se do sad već pohabao. Imaš li nešto novo? Poklanom? Pa da. Šta je ovo, majko, sad? Pu. Šta ti je sad, sam ti kupio? Kakav sad? Izlazi, baci ga napolje. Moja pokojna baba mi je stalno pričala, ako ti partner kupi sad, to ti je kraj. Ističe vam vreme, ti hoćeš da raskineš. Jel to poenta, odnesi kesu napolje.